Pokret Odbranimo reke Stare planine i Savez mesnih zajednica Stare planine organizovaće u subotu 21. septembra u 16 časova u Pionirskom parku u Beogradu protest protiv izgradnje mini hidroelektrana u Srbiji. Dok nadležne institucije ćute, uništavanje reka se nastavlja. U selima Srbije proglašeno je vanredno stanje, organizovane su danonoćne straže, a u nekoliko mesta došlo je do fizičkog sukoba sa investitorom, navodi se u pozivu medijima za protest, prenosi Beta. Dodaje se da je upućen zahtev predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću da hitno reaguje i spreči eskalaciju sukoba sa težim posledicama. U Pionirskom parku ispred zgrade predsedništva okupit će se građani iz cele zemlje. Svoj dolazak na protest najavili su meštani Stare planine, Brusa, Petrovca na Mlavi, Kraljeva i mnogih drugih mesta u kojima su reke ugrožene, navodi se u pozivu. ORSP i Savez mesnih zajednica pozvali su sve građane Srbije da se pridruže borbi za reke. Savez mesnih zajednica Stare planine proglasio je vanredno stanje na toj planini zbog, kako je naveo, nepoštovanja zakona i Ustava Srbije usled izgradnje mini hidroelektrana, saopštio je prošle nedelje taj savez. Savez je pozvao tada predsednika Srbije Aleksandra Vučića da konačno stane na put kriminalcima i da stane u odbranu zakona, kao i da ispuni svoj plan o očuvanju srpskih sela.